Wow, pogledajte, tako lepo. Roze rep i roze kosa. To je Alisa. Slatka sirena. A voli da se snima za TikTok. Ko je ovo? Glasna muzika. Električna gitara i ogromni zvučnici. Sve jasno, to je Liv. A rock zvezda. Kakva je to pjena svuda. To je štreberka sirena. Ona je mnogo pametna. Jao, sad je sva soba u peni. Alisa i Liv su besne. I Amber je isto zbunjena. Šta? To je neki plan. Zanimljivo. Hoćete da sredite 3 nove kuće? Cool. Hajde da krenemo. Liv počinje prva. Ona uzima limenke boje. Kakva će to boja biti? Bela, ozbiljno. Crta nešto zanimljivo. Neki smajlići. Ništa ne razumem. Gledajte. To je tako lepo i šarala je svu kuću. Ti si pravi ulični umetnik. O ne, pazi. Popela si se previsoko. O ne, sad ćeš pasti. Liv gubi ravnotežu. Maše rukama, pokušava da se drži, ali ne može. Hvala Alisi. Ona je stigla baš na vreme. Ok, sad je tvoj red da ukrašavaš kuću. Ona također želi neku dekoraciju. Otvorila je svoj roze kišobran i uzela neku sjajnu traku. Ups. Da vidimo šta će ispasti. Wow! To liči na glavu prave meduze. Neverovatno. To je zaista prelepo, jel da? Pipci sijaju. Prava živa meduza. Alisa je oduševljena. Ali to nije sve. Pogledajte šta dalje radi. I sekla je nešto zanimljivo. Wow, lepota. O ne, dakle ovakav jak vetar. To je neka kutija na kojoj piše Amazon. Sve jasno, to je Amber naručila. Hajde da vidimo šta je unutra. Jao, to je neka čudna stvar koja izgleda kao naučni uređaj. Hajde da vidimo kako radi. Wow, unutra je neka pena. Zanimljivo. A šta će dalje biti? Odlučila je da ofarba korale. Cool. Odlično ispalo, jel da? Jao, gledajte. To je neverovatno. Amber je oduševljena rezultatom. A vi, devojke? I vama se sviđa ekstra? Čekajte, smislila je još nešto? O, to je neki prah. Ali šta će ti? Neverovatno. Ovo je prava magija. Sad ima puno ribica na svojoj kući. Kako divno. Vaše kuće izgledaju zaista dobro. Ko je sada na redu? Liv, vidimo da si nešto smislila. O, gledajte, uzela je veliku školjku i doziva nekoga. To je njen pomoćnik. O, devojke su se uplašile. Gledajte. To je grozna crvena hobotnica. Pravo morsko čudovište. Devojke su pobegle. A Liv je zadovoljna. Jao, Alisa je nešto tužna. Njena soba izgleda prazno, ali ona je već nešto smislila. Wow, odlučila je da spoji 2 boje, zlatnu i roze. Pitam se šta će ispasti od toga. Sad ćemo da vidimo. Uzela je valjak i počela da farba zid. Wow, to je neverovatno. Nikad nisam videla tako lepu boju. Šta je bilo, Alisa? Misliš da nešto nedostaje? Ok, možeš to popraviti. Wow, kakva tehnologija. Nisam očekivala da je to moguće.
Moram priznati, tvoja soba izgleda ekstra. Šta se to čuje? A to je Liv. Ona ima svoj način farbanja. To je jako zabavno i ja bih voljela da probam, iskreno. Wow! Na zidovima ostaju tako lepe fleke. Neverovatno. A gde ćeš baciti posljednju lopticu? Ups. Ovo sigurno nisi očekivala. Ali sve besna. A tebi je smešno? Ups, sad će biti tuča. Devojke, nemojte se svađati dovoljno. Kako smešno skaču. Šta je bilo? Wow! Amber nije gubila vreme i također ukrasila svoju sobu. Da, njena soba izgleda isto prelepo. Svaka ti čast, Amber. Ovo je moćno. A šta sad radiš? Treba ti krevet, razumem. I sirene valjda spavaju. Izgleda mnogo udobno. A šta ćeš sad uraditi? O, kakav lep tepih. A šta je ovo? Neka tabla? Wow, možeš crtati na njoj stvarno? Sigurno će ti biti korisna za učenje, jel da? Ovo su police. Znala sam da ćeš staviti knjige na njih. Svaka ti čast. Tvoja soba je postala tako udobna. Stočić, vreća za sedenje. I još malo knjiga. Da, prepoznaje se tvoj stil. O, ko ti smeta da čitaš? To je Liv. Ona ponovo nešto radi. Joj, kako glasno! Kad ćeš već završiti? Pa ti nisi normalna? Šta, imaš neku ideju? Wow, to je mnogo cool! Nisam očekivala, ali tvoj krevet je zaista brutalan. Slažem se da treba dodati još malo detalja. Wow, divno, baš kreativne lampice. I tvoja omiljena gitara. Da, tu je pravo mjesto, slažem se. Wow, svaka ti čast. Imaš tako moćnu rockersku sobu. A šta je ovo? Tvoji omiljeni bendovi? Cool. Da. Svaka ti čast. Baš si se dobro potrudila. Mislim da si zaslužila odmor. Hajde, odsviraj nam nešto. O, da, to je pravi rock. Možeš da luduješ sad u svojoj sobi. O, a šta je kod Alise? Koliko loptica na podu, nevjerovatno. I slatke mašnice. Nevjerovatno koliko odeće imaš, blago tebi. I ljuljaška je bila baš dobra ideja. Da, i ti možeš da se odmoriš. Verujem da si se umorila. Tako ti je zabavno ovdje, svaka čast. Uživajte, devojke. Šta je bilo? O, devojke su ti došle u posetu. Hoćeš ih pustiti, a? Naravno da hoćeš. Tako im se sviđa tvoja soba? Nevjerovatno, sada možete zajedno da se igrate. Imate i ljuljašku, da? A šta je ovo? Neka modna revija? Zanimljivo. O, a sad su došli kod Amber. I njena soba se svima dopala, jer je zaista lepa. U njoj također ima puno zabava. Možete da crtate, da čitate i da učite. Ups. A sad je vreme da ocenite sobu Liv. I ona je sjajna, jel da?
Napišite u komentarima čija vam se kuća najviše dopala, a mi se vidimo sasvim uskoro. Ćao, čao društvo! Ne zaboravite da zapratite naš kanal.